9 sati 16 minuta, evo nas dakle u zabavnom muzičkom delu jutarnjeg programa. Prilično je zabavno kod nas prilično u studiju, zabavno, kao što ste da. Videli. Sport, pozorište i sada muzika. Sada muzika, tako naši gosti su Cvija i Stefan Petrušić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. U stvari Stefan i Stefan. Stefan kvadrat. Da. Milice na kvadrat. Krenut ćemo sad Stefanom iz Granda. Stefane, nakon pobede u Zvezdama Granda, stan si dobio, je li tako? Tako je. I sada je na redu album. Tako je, dobio sam i album i očekuje se za nekih nedelju dana da će već biti u prodaji. No, tebe Bog pogledao baš, svaka čast. Hvala. E, reci mi, je li dosta se polemišao o tome, ne znam, koji je taj muzički show, ne znam, popularniji, ko šta dobija ako pobedi, kad pobedi. Jesi ti zadovoljan, evo, nakon što si... Ja sam prezadovoljan. Uh-huh. Kako ne bi čovjek bio zadovoljan, neko radi ceo život, ne može kupi stan, on je učestvovao. Da, i dobio stan. Ne, ali nije samo do stana, i radiš. A dobro, i radi. Naravno, i odnosom u firmi, i odnos starih kolega prema meni. Da. Saša Popović jeste dobar šef, je li tako? To mogu i ja da najbolji. Da. Ne zato što radite za njega, nego zato što je stvarno. Pa naravno, zato i znamo, zato što radimo za čovjeka. Cvija, što se tebe tiče, ti nemaš šefa, ti si sam svoj čovjek, je li tako? Puno dueta si izdao u poslednjih, koliko pomoći ćeš mi? U poslednjih godinu dana, ja koliko dueta imaš? Ova godina je godina dueta moj. Da. Evo, juče je izašao Dadin album, pa i na Dadinom albumu. Eto ga, taj duet koji se dugo čekao. Dobro. I ovo s Darom, pre pa dve nedelje već. Ono. Dobro. I pesma se super zavrtela. Da, evo dobro. I na našoj top listi je, mislim da je na trećem mestu. Video. Jesu ti dueti pomogli da se bolje probiješ na ovo tržište? Pa jesu, da, jesu naravno na ono tržište koje me ne zna. Imao sam ja ovde publiku, radim već 4 godine ovaj posao i nastupam, imam tu svoju neku publiku. Da, ali sad nekako u poslednje vreme... Mnogo se proširilo, da, i dosta radim preko zbog svega toga i eto, to me je pomoglo dosta. Ne, ja sam se uverio u to, pošto sam nedavno bio u Beču i zaista je reakcija publike na Cviju fenomenalna. Bilo je puno devojčica. Tako je, da, pogotovo, dakle, tih mlađe populacije. Devojka nije ljubomorna. Sad ćemo ver, dobro. A reci mi, Stefane, drugi Stefane Petrušiću, dok si učestvovao u Zvezdama Granda i onda se polemisalo o tome, u stvari kad si pobedio, kakav će biti tvoj album, odnosno taj neki muzički fazon kojim ćeš ići. I onda su te nekako poredili, ne znam, sa pevačem grupe, legende, pa ne znam, evo, pevao si Jesam u mom sokaku. Dakle, te neke laganije stvari. Je li album zaista u takvom fazonu ili... Pa bit će svega, bit će i pop pesama, bit će i narodnih, bit će dosta iznenađenja. Dosta dobrih kompozitora je radilo na ovom albumu, tako da... Možemo i da ih pomenemo, slobodno. Tako, kako da ne, Saša Dinić, Bane Opačić, Saša Popović... I Saša Popović je pisao. Edži Navić, tako je. Da. A reci mi, jesi ti inače zadovoljan pesmama? Ti si... Ja sam prezdovoljan, tako je. Ti si sve to otpevao, samo treba da izađe, ili tako? Da, već sve završi. Da. Super. Prva pesma koja najavljuje album, čuli smo već u Grandu par puta, kako se zove? Ne zovi me ti. Ne zovi me ti. Nije uopšte u fazonu, dakle, legendi i pesme Jesen u mom sokaku, već onako malo modernija. Da. Ne, da. Prilično si pričaju Stefane ovoga jutra. Pa dobro, jutro je, jer se još dečko razbudio. Da, pa dobro. Ali sad će onako da se raspeva, pa ćemo onda nastavimo razgovor. Ja se nadam. Stefane, izvoli. Jedan dan da preživim sam uspeo sam, a mnogo snage mi treba otkad
nisi moja otkad te nemam. Drskosti imaš da znaš, kao da prošlosti zaboravljaš. Bez grama stida i srama ti zoveš i pitaš me šta radim kako sam. Ne zovi me ti kad moja više nisi. Ne, ne zovi me ti ko znači ja nisi. Jer malo mi fali da razbijem sve. Ma nisam ti ja posljednji ni prvi. Imaš da znaš, kao da prošlosti zaboravljaš. Bez grama stida i srama ti zoveš i pitaš me šta radim kako sam. Ne zovi me ti kad moja više nisi. Ne, ne zovi me ti ko znači ja nisi. Jer malo mi fali da razbijem sve. Ma nisam Stefane. Vrati se kod nas. Cvija, moram da te pitam, ti si krenuo kao predstavnik nekog hip-hopa, je li tako? Mm. Da bi na kraju sarađivao sa Darabu Bamarom i Dadom Polumentom. Kako je došlo do, uopšte do toga? Da. Pa, kako sam sazrevao i ja ostajem pri tome, ja imam svoj fazon i dalje. Ja ne pevam u pesmama itd. Mm-hmm. Ali nekako kako sam sazrevao i kako sam kretao da radim i muziku za druge i hteo sam povežem nešto što je možda bilo u tom trenutku nemoguće. Mm-hmm. I eto, prvo je usledilo to sa Balkanikom, da. Što isto bilo totalno drugačije od svega, pa i sa Dadom, pa sad i sa Darom. Mm-hmm. Tako da, šta znam, meni se sviđa. Sviđa se ljudima, vidim, sviđa se klubovima i onda je to meni još draže. To je neka i komercijalnija. Da, isplatilo. Pa ne, imao sam ja isto ranije materijalnih dobitak od toga i tako dalje. I pre 3 godine kad sam radio, pošto sam među prvima koji krenuo da radi taj neki fazon, ali mm-hmm. Ovako vidiš mnogo više sveta, upoznaš mnogo više ljudi i ispunjeniji si onako sebi. Mm-hmm. A reci mi od tih tvojih nekih kolega, jel ima možda nekih negativnih komentara, ne znam, tih repera, jel i sa, pošto si se ti bavio hip-hopom i sada sarađuješ sa narodnjacima, pošto je, jel ima nekih negativnih komentara? Pa ima, naravno, ali znaš kako, moji pravi drugari, ja imam drugare iz te branše i tako dalje, oni su jako dobro reaguju na to. A naravno da i pročitaš negdje na YouTube-u i svugde pročitaš da ono, ljudi pa, pljuju. To je normalno. To je prosto totalno, ne mogu ni svi da te vole. Naravno, tako da ni ne očekujem. Da. Glupo bi bilo. Stefan, evo, približava se Nova godina. Jel znaš gde si? U Raškoj sa Ivanom Pavković, restoran Enera. Tamo smo i reprizu. Dobro. Kako je proteklo snimanje novogodišnjeg Granda koji ćemo gledati 31. A, bilo je fenomenalno, bilo je dosta starih kolega.
Samo malo naporno. Da. Moram da priznam. Da, bilo je dosta po novinama, u stvari svaki dan se nešto piše, pa ne znam, Jay ukrao neki mobilni telefon, nešto. Bilo vam je zabavno uglavnom. Jeste, jeste. Iza scene je bilo ekstra. Da, da, to treba u stvari imati kameru iza scene i snimiti to. Mislim da bi bilo svim gledalcima mnogo zanimljivije. Imamo mi lutajuću kameru. Da, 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 lutajuću kameru. Cvija, Nova godina. Jill, Cirih. A, lepo. Jill, Cirih i Nova godina je repriza. Moji ljudi, moja ekipa, eto. Da. A reci me sada da te pitam, a gde si prošao nove godine? Jel si nastupao negdje? Nisi. Od kuće. Eto ić. Pa to sam u stvari i htio da. E, ali imao sam ponudu stvarno iz Skopja, trebao sam u Skopju da radim, ali u nekoj velikoj diskoteci na 3 sprata, trebao sam raditi na drugom stage-u, ali nešto nisam jer sam već ugovorio novu godinu van zemlje i tako dalje. Ali eto, mogu je tako. Dobro, dobro. Za kraj vašeg gostovanja gledamo, dakle, duet i pesmu, spot za pesmu Noć za nas. Noć za nas, dakle, Cvija i Dara Bobamara. Momci, hvala puno na gostovanju i naravno puno sreće u daljem radu. Pojače bas, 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 bas. Pojače bas, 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 bas. Pojače bas, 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 bas. Pojače bas, bas, bas. Okej, DJ! DJ, pojačaj zvuk, neka te su glas. Ovu noć sam lud, ova je noć za nas. Pojačaj zvuk, da vidimo ruke, da vidimo svi visoko. Vikend je rezervisan za takve kao što sam ja. Telefon zvoni, poruke mi stižu danima. Ma hajde s nama ti ugraj. Zaigraj! Ona je noćas u klubu glavna atrakcija, dok DJ pušta samo za nju hitove satima. Pokušavam da skontam da li me ona primećuje. Ta devojka s Balkana pogledom zavodi sve. Ovu noć sam lud, ova je noć za nas. Noćas ništa mene zanima. Sipaju čašu, tuga da me prođe. Kraj tebe mi se nikad ne spava. Sve bih htala da skineš me do kože. Noćas ništa mene zanima. Sipaju čašu, tuga da me prođe. Telom ti šaljem tajni znak. Ma hajde priđi dok je alkohol u venama. Sve da mi kažu da si taj. Adrenalin u telu mi skoči kad priđem. To niste videli nigde. Top ten, top stas. Pa je pitan kome staj. Noća znam da bit će ludo, pa bih teo sve da probam s njom. Noća s ona i ništa drugo, zato pojačaj nam taj ton. Za sve devojke sa Balkana, hej! DJ da pušta samo za vas, da vidimo svi visoko, ova je noć za nas! Noćas ništa mene zanima.